Ćao svima! Danas ćemo da pravimo svinjsku džigericu u crnom vinu i uz to ćemo napraviti dve male lepinjice, pogačice, kako god. Da krenemo prvo od njih. Ja imam ovde 2 šolje brašna, pekarski kvasac, prvo ćemo ovako malo pomešati pa ćemo naliti vodu, malo šećera, a zatim malo mlake vode, dok ne vidimo gustinu. Inače, šporet mi pišti zbog kesice od kvasca. Treba će još. Dodajem još brašna. Jer sam sipala više vode nego što je potrebno. Neću puno testo da nabijem brašnom, jer ću ga premesiti svakako. Sada ću da malo samo pomulim. I pokrit ću ga krpom i ostavit ću ga sa strane. U tiganj dodajem ulje. Glavicu manju crnog luka, krupno sečenu, i 3 čena belog luka, ovako samo spuštamo. Vinstamo. Kada je luk ispustio svoj miris, dodajete kašičicu 2 običnog brašna. Vrlo malo ćete upržiti brašno, samo da se lepo sjedini sa uljem i lukom. Ne preterano da ne zagori. Znači samo da se napravi kao neka kaša, da možemo dalje da radimo sa njim. Zatim dodajemo, ja ovdje imam i crnu i belu džigericu, imam bubreg, imam slezenu, ovo je od mladog praseta, tako da će biti jako ukusno. Znači imam svašta nešto tu. Vi možete samo od džigerice ukoliko ne volite ovakve stvari. Pustit ćemo 2 minuta ovako, bez ičega. Pa idemo dalje. Nažalost, video mi se prekinuo, ja nisam ne videla. Dodala sam jednu vinsku čašu, ovo sigurno ima 2 deci crnog vina. I od začina sam dodala kašiku i po vegete, malo soli, dodala sam kašiku vlašca, kašiku
bosiljka i kašiku peršuna. Kao što znate, ja koristim suve začine i to sam stavila tu. Nažalost, vi nećete moći to da vidite jer, kažem, prekinuo mi se video, a ja nisam videla, pričala sam i dalje. Mislila sam da se snima, ali se nije snimalo. Znači, objasnila sam vam 2 decilitra vina. Začini po želji. Ja sam ovog puta stavila ove začine. Vi možete po želji. Znači, ne doliva se voda, ide samo vino i to ćete dinstati na tihoj vatri da vam se ne bi sve raspršalo i vino i masnoća. Znači, i zbog samog ukusa krčkate na tihoj vatri. Pa se vidimo dalje. Dok se ovo sve lepo krčka, nama se vrlo malo ovo testo podiglo. Sada ćemo ga premesiti pa ćemo staviti u plek da naraste. Da bih ja mogla sebi da skuvam kafu i da čekam da mi se lepenice podignu i da mi se ovo izinsta, nema potrebe da ostavim kod šporeta. Kako mrzim kad mi ovako pišći šporet. Sad ćemo odvajati u loptice. Samo da uzmem ulje, ja se izvinjavam. Izvinite, molim ve. Znači ovako, najjednostavniji. Tako. Mali lepčići. Evo sad će moj muž da vam ispriča vic. Hoćeš? Već sam rekla da hoćeš. Aj molim te. Dođi. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite, mikrofon je vaš. Kaže, ode Hrvatica u srpske strana meša čujića. I sad neki konobar malo, kako ga dao Bog, opičen, dođe tamo i pita, imate li nešto za piče? On pita, molim, imate li nešto za piče? On ponovo, molim, imate li nešto za piče? On gleda u nju, izgleda ga ova zeza, kaže, ima ovaj moj. I ja tu nastane frka, ludilo, daj šef sale, brzo, znači, haos. I nekako svede on i to, daje on i njoj crno vino da pije, a njega pod kaznu da polira čaša. Sedi ona, pije crno vino i opet se njemu obraća. Kaže, ovo vaše vino miriše po budži. On viče, molim? Kaže, ovo vaše vino miriše po budži. Kaže, slušaj ženo, okani se mu kurca, ću izgubim posao zbog tebe. Da me sluš jedno. I to je to. Ja sam se toliko smela kad sam prvi put čula ovo, a sad mi već nije smešno jer mi je pričao još 600 puta jer je meni to smešno. Meni inače nijedan vic nije smešan, ali ovo mi je stvarno bilo smešno. Ja sam se zanela dok slušam kako moja sreća priča vic, pa sam se zanela u mešanje. Ovo nije bilo nikako dobro, moramo još jednom. Još jednom. I tako. Jot, jot. Gota. Ja mislim da ovako niko ne pravi kao i ja. Ali meni je baš drago, jer znam da sam jedinstvena. Još jedan fazon, dok sam već ovdje. Ajde, čekaj da vidim samo... morat ćeš da sačekaš. Dobro. Sačekat ću. Slušamo drugi vic. Ajde, samo požuri, imaš 32, 3 sekunde, gledam.
Pokrećemo i ostaviti dok ne naraste. Da. I evo kao što vidite, lepinje su narasle. I ja sam samo okolo prstom ovako napravila prsten da bi okolo bilo hrskavo, a unutra mekano. Kažem vam ja da na kraju bude to sve ukusno, iako ja nisam sa testom baš najbolji prijatelj, ali na kraju bude to kako treba. I da, bez ikakvog premaza ide u zagrejanu rernu na 200 stepeni sve dok se lepo ne ispeku. Kao što vidite, dobili smo jedan odličan umak. Ja sam ugasila ringu, ali ću ostaviti i dalje sve dok ne budu lepenice gotove. Ništa neće paliti da se krčka na tihoj temperaturi. Pa se vidimo kad serviramo.